Mi smo prvaci sveta u nekim bolestima, ako to može ovako sportski da se izrazi, to je kancer, sida, tako, dijabetes, autoimune bolesti, razne, mislim, neverovatno, a sve te bolesti imaju svoje poreklo, a vi vašeg lekara pitate za poreklo, on kaže, ne zna se, ma kako to, pa ima to 100 stvari, ma ima 1000 stvari za kancer. Nema 1000 stvari, nema 100, ima jedna glavna, uvek, jer ne postoji ni jedno društvo, ni udruženje bez kralja, cara ili, ne znam, ja kapitena ili fudbalski klub, na tome ne može da ne postoji. Postoji, o tome ćemo govoriti i pojedinačno i grupno. Kako se to događalo, zašto? Znači, praktično ovde se, ovo se ne reklamira, todoksin, nije uopšte obavezno da ljudi shvate da se to reklamira, todoksin, praktično je napravljeni preparat koji deluje na uzrok. Svaki uzrok je poznat. Normalno, bilo je jako komplikovano do sad govoriti, ali već je vreme, pošto ipak dosta imam godina, moram da ispričam da šta je to što izaziva sve te bolesti, ko je kriv za to, ko je okrivljen, da li sam ja to sad se setio da pričam jer se borim protiv fluorisanja vode 40 godina, jer je fluor otrov, kancerogen, mentalni deficit izaziva i normalno mnogo stvari koje su u vezi sa sa drugim obolenjima. A onda šta se tu događa sa ovim glavnim bolestima, sa kancerom i sa svim, to su, opet kažem, posebne priče, pričat ćemo o tome kroz razna pitanja, ali postoji jedan jedini krivac, a to su vakcine. To je zabranjeno da se priča, Sabin se bunio, taj otac koji je polio vakcinu stvorio, u stvari ukrao od ovoga, ako tako može da se kaže, nije reč prigodna za uši onih intelektualaca vaših sjajnih, bune se često, ali on je ukrao od Salka. Salk je prvi napravio mrtvu vakcinu koja ne bi mogla da izaziva ove probleme. Onda je posle, znači, 55. godine, 1955. a 1957. godine Salk proizveo živu umrtvljenu vakcinu, ali ti umrtvljeni virusi uvek žive u organizmu i prave haos i danas, i praviće jako dugo, jer su to majmunski virusi koji su prešli u polio vakcinu, znači vakcinu protiv dečije paralize, i od onda se samo ta vakcina forsira, ne dozvoljava se ništa. Salk je 76. godine izašao pred kongres i rekao, ovo nema smisla, mi ćemo imati velike komplikacije. Ja sam, kad sam bio u Los Angelesu i Las Vegasu, upoznao Salka i dao sam mu uporne vakcine kako se pravi da bi zaštitili narod. On se oduševio i on me posle rekao, ja radim na ovim vakcinama za kancer, sidu i tako dalje. Naši ljudi pamte, to nam je nekako najbliže, ona 1918. godina kad je bio španski grip. I taj španski grip je u stvari odneo između 60 i 80 miliona. Sve do ovog meksičkog gripa govorilo se da je on odneo samo 20 miliona. Belo zahvatali su se za glavu kad ja na televizijima kažem, ma nije, nego to je 60 do 80. Sad su prihvatili, kao, znali smo mi, a ti koji su me najviše grdili, oni su govorili da je ispod 20 miliona. I onda je taj grip, šta se dogodilo, otkud taj grip tako da bude? Prvo, taj grip je laboratorijski pripremljen za države koje su manje iskrvarile, znači koje nisu učestvovale u onom Prvom svjetskom ratu. I ajde, i oni moraju da daju žrtve svoje, pa ćemo ih mi namerno inficirati, posućemo ih lepo sa ovim virusima i to će biti u redu. Međutim, taj virus je bio virus gripa, ali je virus gripa u kojoj je ukomponovan virus konjske anemije. A konjska anemija, prvi put se grip pojavio, se ranije normalno, ali prvi put je viđeno ogromno stradanje na ovoga konja. Znači, Rusi su ostali u Prvom svjetskom ratu bez konja koji vuku topove i zamolili su Amerikance da im prodaju konje. Amerikanci su galantno, normalno, za dobre pare poslali konje i tamo trebali konje da se utovare u brodove. Odjedan put epidemija i pomrli su i ljudi i konji. Svi se pobrali, ni jedan nije prešao Atlantik.
A tamo na 20-30 km pasti su normalno, konji nisu imali to. Kako je moguće da su se oni mešali, oni bi svi bili inficirani. Nego se zna da su to Nemci poslali svoje špijune, zarazili su konje, konje su pocrkali, nisu ni stigli na ruski front. I to je onda se videlo koliko je moćan taj virus konjske anemije. Zato se ja nekad šalim, pa zašto ovaj Čičak, Cikorija Rastavić, pa pitam, znaš koja je najzdravija, najpametnija životinja, oni kažu, pa konj ili ovo, nije konj nego magarac. Magarac nikad neće proći pored Čička da ga ne pojede, to je najzdravija biljka. I onda su to normalno zadržali i čuvali da krene. 60. godina već počelo to da se primenjuje i ranije u nekim biološkim ratovima i to, pa onda 70. godina i onda je sa variolom, jedan deo vakcine sa variolom je Veron, to je velike boginje kad je bila epidemija, onda je bio umešan i taj virus konjske anemije. E sad se tu dogodilo. Tu se dogodilo da je interesantno, opet, malo pre sam i dobro rekla, sad se seti nešto. Trebalo da se ide na Hadžiluk u Meku, jer tako se ide. Zašto bi u Makedonca, ko je to tamo Vrbovina govorio da on ne primi loše vakcine makedonske u Skoplju, nego da ide u Zagreb da primi vakcinu. A tamo je dobio sveže viruse, variole, vere, znači veliki boginja. On je taman 14 dana inkubacioni period, on taman kad se vraćao u autobusu je dobio glavno, normalno, sve ono što je trebalo da se dobije, imao je velike boginje i zarazio sve ljude. Znači da je dobio čist virus, ne sakačen, odnosno atenuiran, odnosno oštećen, da ne, samo da izaziva odbranu, da ne izaziva infekciju. I onda se pojavilo i ta je variola više odnela ljudi od vakcine nego od bolesti. I to je opet dokaz da je to. Kasnije kad se javilo, Sida kad se javila početkom 80. godina, tu isto 100% uvoden virus konjske anemije, tu je taj, mene stalno pitaju zašto, i kad sam bio u Južnoafričkoj uniji, imao sam šifru na Devičanskim ostrovima, banka je tražila šifru, ja sam napisao NEF gen. NEF gen je gen klasične kuge i ovoga konjske anemije. Taj NEF gen je fantastičan, kad uđe virus u ćeliju, jednu belo krvno zrnce, u beli limfocit, odmah NEF se izluči, taj gen, i ne dozvoljava da drugi virus ulaze unutra, pa to je kao embrion u jajetu, da pojedu ćeliju brže, nego što više da se razmnoži virusa, pa da se, to je ovako jedna zaštita, znači vrlo opasan gen. I eto, to je, mislim, taj deo, zato je SIDA i nerešiva. Samo da se odmah na početku razumemo. Virus SIDA ne postoji. Ne postoji. Postoji samo jedna gomila čestica, gomila proteina, gomila nekih gena koji su od svih vakcina. Znači, od 57. godine na ovamo, uglavnom su sve vakcine kontaminirane, zaražene, pripremljene, kako god hoćete. To može da se dokaže vrlo lako i ima normalno i literature i svega toga. To ne bi smelo da se priča da nije tako. Znači, prvi ti virusi i ti glavni virusi su bili, znači, SV40 i FOMI virus. I ti FOMI virusi su probani normalno na kravama. Tamo su, to su pravljene kombinacije između virusa i bakterije, između virusa i virusa. Znači, tamo epidemija španskog gripa od 1918. i 1919. ona je bila u stvari virusofag. To sad prvi put govorim, virusofag, nije, to je ovako kao patent. Znači, dva virusa kad se spoje, i dobije, oni podele patogenost i toksičnost, onda se dobije virusofag. A kad se spoji bakterija i virus, onda se dobije bakteriofag, i to je vrlo prosto, se radi, napravi se jedan kao nešto
neki sud se stavi i tako dalje, spoji se bakterija i virus, ali bez hrane. Na puno bakterije i puno virusa. Virus mali, ne može bakterija mu ništa, on počne, nema šta da jede, naučio ćelije da jede. Šta je jedna bakterija nego ćelije? On ulazi u nju, hrani se i uzima, on je toksičnost i patogenost, i te sve otrove uzima i tako dalje, i onda kad izađe, on je mnogo moćan, gluposti, moćnije nego da izađe iz čoveka. I onda to je, zato je to opasno mnogo. Ali sad taj bakteriofag i mogo bi možda da se donekle reši, ali vakcinom nikad. Znači, gdje god je umešan taj laboratorijski sistem, vakcine ne mogu da se prave. Tako sam za Sidu rekao, a onda su tri naša naučnika, ne znam, Glišin, Savić i Dujić, rekli su da je to za mesnu zajednicu. A to je bilo pre 22 godine. Evo do današnjeg dana niko nikada nije mogao da dokaže da postoji virus. Ono što je tamo slikaju, to je samo model kompjuterski, jedan čovjek iz Njujorka uradio, ja sam imao kontakt sa njim, da se kaže, ma ja sam se samo igrao, kaže, ali me iznenadilo koliko sam postao slavan. I tako dalje, ali ne postoji uopšte virus, nego samo čestice. I evo taj, znači taj deo je sa virusima i sa ovim i sa SIDom, ne postoji, ni intimnim kontaktom se ne prenosi. Ne prenosi se SIDA ni sa majke na dete, nego samo arogancija i radoznalost lekara da oni buše plodovu vodu, da snimaju ultrazvučno 5, 6, 10 puta da vide da li ima malformacije ili nema tih promjena na plodu, oni oštete plod. I to je katastrofa. Prema tome, u meni se sva deca su se rodila zdrava od HIV pozitivnih roditelja. Nijedno nije bilo HIV pozitivno. Sva su deca bila vrlo prostom intervencijom. To koga interesuje može. Pre porođaja, šta treba da radi i posle porođaja, benzalkoholnim kloridom treba da se čisti vagina i onda to i da se dete rodi zdravo. Ako neko to ne veruje, neka malo prelista pa će vidjeti zašto je uvek prvo dete, ne kod mene koje se porađalo, nego tamo negde, zašto je prvo dete uvek HIV pozitivno, a drugo nije. Znači pokupi HPV i druge viruse i onda to prvo dete, drugo izađe iz čistog kanala, fino, i ne pokupi ništa i nije HIV pozitivno. Ima puno dokaza takvih, to je nevjerovatno koliko je, ne znam ni ja, ta lekarska misija, ako dobije drv, da on više može da uči samo jedan deo tela i da mrcvari, da seče i da truje taj deo tela. Mora da se celo telo, jedna celina je, Bog je stvorio, ili svejedno koje, neka najviša inteligencija je stvorila to telo kao celinu, a ne da se reže, seče, da se leči, da se zrači, da se... To u redu, tu i tamo mora nekad hiruška intervencija, ali ovo sve drugo, hemoterapija, zračenje, hormonske terapije, to je apsolutni promašaj. To je samo farmaceutska mafija da bi došla što veći para da uzme. Svinjski grip i španski grip imaju tu komponentu, to je taj virus konjske anemije. A svinjski grip ima još jednu komponentu koja se zove baš jedna bakterija, ali se zove bakterijus influence. E to je ta opasnost. Za meksički grip nikad neće se napraviti vakcina kao za SIDU. Ovo što su prevare, hoće te stare vakcine protiv gripa da prodaju. Hoće da prave gluposti, razumete, da naprave promet i da naprave i taj Tamiflu i to sve, stalno eskiviraju nešto, nemojte da kupujete da ga posle nema, pa onda ako kupite, čuvajte ga, nemojte da ga koristite, pa ako da smo mi deca će se strašno smejati našim lekarima, a počelo je da klizi to, to drg koje se dobije i doživotno se postaje Bog. To je već završena priča, sljedećih 10 godina predstoje mnoge stvari koje moraju da nauče od herbalne medicine, od medicine od koje je nastala medicina, od klasične, ne klasične medicine, nego herbalne klasične i ove sve druge što priznaju sad i homeopatiju i alternativnu i priznaće oni i alhemiju, jer alhemija nije postala ne znam od čega nego od alhemije. Sve su to discipline koje moraju da ima. Znači, to je ta razlika što meksički grip ima i bakteriju influence.
ima virus gripa i još plus ima i ovaj tu i tamo, nisu za sve države, nisu zaostreli. Ono to za njih postoji manje vredne populacije, čovečanstvo mora da se smanji po njihovim pričama za polovinu ili tri četvrtine. Da ostane kao nekad, pre 100 godina, 200, bilo je toliko i toliko i gotovo milijardu i 200 miliona, danas ima samo Indija milijardu i 200 miliona. I to je teško da se izvede, to se reguliše na drugi način, ne može da se to tako, oni su sad smislili kao i vrlo su ponosni na ovo laboratorijske, ovo nema pucanja, nema krvi, nema ono, i ovaj što se događa, ono što se vidi, nego ljudi umiru tiho, mirno tamo i kopavaju i završavaju priče, ali vrlo skupo umiru. On dođe i kaže, doktore, ja vama verujem. On kaže, pa date ovo košta, ovo mora još da se doda, da se ovo, vi prodate i stan i imanje, sve živo prodate da se lečite i na kraju sve smo učinili, eto vidite, nije moglo. Ne radi se tako, drugačije mora medicina da bude, drugačije su bile zakletve i sve kako treba lekar da radi, ne da sluša farmaceutsku mafiju, nego da on sam kreira i da pravi, ili u krajnjoj liniji ne bi ovde lekari dolazili, ne bi ona vlada i ova vlada dolazi kod mene da se leče, da ima nešto bolje u svetu. Nego ide, pregleda se, kaže, i mora da se operišeš momentalno, gotov si ovom, i onda normalno on dođe, pita šta mogu da radim, pa možeš, ne znam šta si mislio. Jel mogu da pušim? Pa može da pušiš, nikotin dosta ubija, više ubija kancerogene ćelije nego normalno hemoterapija. Normalno da duvan izaziva ono što je kontraproduktivno u farmaceutskoj mafiji, on izaziva endorfine, hormone sreće i hormone zdravlja i puno stvari iza i oblaže disajne puteve, ne one tamo neke, nego mikoplazme da se ne razvijaju i da ne za ovo, one ne vole obložene disajne puteve sa nikotinom. Taj deo je u vezi sa polio vakcinom jako interesantan. Ne znam, mislim, ima puno stvari koje su malo negde na nivou kriminalnih radnji. U tome to znate. Znači, pazite, vi ste mi... Polio vakcina kod nas, kako se pravila, i za vas normalno, i za Indiju, prodavali smo Indusima, morao sam da idem sada, pošto smo i bili u Durbanu indijski lekari, pa sam onda indijski, morao sam da idem da objašnjavam da nije to sve tako, nego je svuda u svetu tako da ima dosta tih kancera. Znači, kancer je uglavnom poreklo je SV40 i FOMI virus. To su dva virusa majmunska. Oni se obično nalaze, recimo, SV40 živi u majmunu 10%, a FOMI 90%. I onda oni tako nekako dele teritoriju i u divljini jedan ima drugi procenat, u rezervatima drugi procenat. A mi smo stalno kupovali od jednog bračnog para iz Nemačke. I oni su stalno donosili zaražene, znači kontaminirane, zaražene majmune. I to je, i Bog se tu i poigrao, taj onaj marburški virus kad se pojavio, kad je onaj voz zaluto negde na neku skretnicu i ostao nedelju dana blokiran, onda su pocrkali majmuni, počeli, i oni čuvari su počeli da umiru, i to se zataškalo, nema nigde ništa i gotovo. I sa šta se, mi smo dobijali polio vakcine, znači te žive vakcine, jer taj morao je, polio virus, virus koji izaziva dečju paralizu, on mora da moraju, čim dođu majmuni, da se odmah izvade bubrezi. Izvade se bubrezi i onda se pripreme za pasažu, znači da virusi prolaze kroz majmunsko to bubrege i da izgube toksičnost i patogenost, nego samo da izazivaju odbranu, antitela samo da izazivaju i ovo drugo, a da ne štete ništa. Međutim, to nije bilo dobro. Ja sam stalno govorio, pa mi imamo diploidne ćelije, imamo najveći broj pobačaja, danas se zna da mlade devojke i ovo sve toliko ima, ne moramo mi sve da koristimo za pomade i da prodajemo to za pomade, nego ti plućne ćelije embriona da se koriste, onda nema nikakvih problema.
ali ovi koji su to kupovali normalno da su imali procenat veliki, imali su veliku zaradu i to sve. I koga je pogodio taj majmunski virus SV40 i FOMI, onda je on imao šanse da dobije kao ruski rulet, da dobije kancer, znači kancer debelog zreva, kancer pluća, kancer genitalnih organa, muškarac, žena isto i ovaj i tako ranice na materici ovo i tako dalje uz pomoć i ovo ovaj HPV humanog papiloma virusa. I onda je ovaj taj deo se odigravao tako da se je bio kao ruski rulet, nisu svi dobijali normalno kancer. Međutim, dosetio se čovek koji danas na televiziji svaki dan ovde kod nas i koji je rekao da meni treba Laza Lazarević ludnica zato što pričam, taj čovek se dosetio i napravio jedan gaf, mislim, to jedino tako može da bude, to nije, to normalan čovek nikad ne bi napravio. On je rekao, ne, ako ja od ovih majmunskih bubrega dobijem 100 vakcina, ja mogu da dobijem 100.000 vakcina ako treba, dobro, neka bude 10.000. Imam, svetski sam priznat posle ovoga. Nekomu je šapnuo, ma to ti je ko ruski rule, slabo ti je to umiranje i slabo je to farmaceutska mafija, neće imati velike koristi. Ajde ti daj lepo majmunu anesteziju, pa proteraj sve te lepo kroz bubrege ove poliovirusa, tako fino da ćeš dobiti, recimo, 110.000 vakcina. I ne moraš da uvoziš tolike majmune, razumeš? Ne, uvozit ću ja, bez obzira, nego mislim ovako, on je to je priča, tako stoji to. I on je davao anesteziju. I onda više taj nije igrao taj ruski rulet, nego su svi bili zaraženi, jer svi iz majmuna cirkulacija, svi su virusi ušli u neku vakcinu. I danas se on hvali i kaže treba ja da idem, a on će otići na kraju. Jer on pripada jednom velikom zlu, jednom lobiju, pa se napije, on zaboravi, pa se hvali kako, kome pripada. Toga ima dosta. I onda je, eto, to je ta greška fantastična, a to ste vi primali, to su svi primali, mnoge nisu svi normalno, verovatno neko je gore pravio za Zagreb drugu ili oni su imali svoj Torlak, mislim, ne znam kako se zove, sve jedno Plivu i tako, imali su. I eto to, i onda to, a ti FOMI virusi, to su oni virusi praktično koji ujedinjeni sa bakterijama, oni isto daju bakteriofag i fagne čestice, to su oni prioni 2 do 4 nanometra od ludi krava, možda da zamisliš. Eto, znači praktično i to se događalo da to, i onda naš čovjek sa infektivne klinike, ja znam, on priča gluposti, majmuni ovaj, zeleni doneli ovo, zeleni majmuni ne jedini oboljevaju, a zelenih majmuna nije bilo u Južnoj Americi, a bilo mnogo side i ostalo, i danas ima. Prema tome, mislim, ljudi ne razmišljaju, plitko to govore, površno znaju, zato kažem, to dr koje je doživotni čovek, ovaj bug sa drva, no znam, političari, listopadno drveće i ovo, menjaju se stalno i kraljevi i sve, ali on je dr, on umire sa tim dr. I zato on sluša, neverovatno je ponizan u odnosu na neke veličine, što je velika greška. Kod nas su praktično svi deca i penzioneri, znači od gripa, od ovoga treba penzioni fondovi da se malo isprazne, jer je dokazano da i vakcine protiv gripa baš nisu nevine. A deca su naročito, i to je najopasnije, što vi odete kod lekara i kažete moje dete je bolesno, ne znam od čega, i ne znam, ima ospe, ima ovo, ima psorijazu, ima razne bolesti koje kožne i unutrašnjih organa i kancer, leukemiju. Lekar samo kaže, ma ne, to je ovaj, ne zna se poreklo, to je ovo, jede. Idite vi, vidite na što je alergično, dete normalno je alergično i na neku hranu i na svašta. Međutim, nije sve tako, nije sve tako, tako ne može da se radi medicina, nego kad se konkretno pita šta vi onda mislite, svaki mora lekar da ima svoj stav u odnosu na bolest koju leči. Znači, ako je u pitanju, recimo, autizam, to je jedno teško obolenje koje se javlja oko 30. meseca, i šta sad tu? Sad ima tu. Zar tu treba uopšte pitati
nešto ili reći da tu ne zna se da je to postgenetska bolest. To nije uopšte postgenetska bolest, nego je to DTPR bolest, znači ona trostruka vakcina koja se dobija, dete praktično je u paklu, ne može da savlada. Mi moramo nešto da razumemo i jako je važno da danas praktično antibiotici i kortikosteroidi su najveći okupatori imunobiološkog sistema. Kad detetu, ja ne kažem da nisu potrebni uvek, ali ne, samo masovno da se daju, zato što se ne zna dijagnoza. Ne znam, dete kad se guši, dobro, može pumpicu da dobije, ali mora da se dete leči na adekvatan način, mora da mu se pomogne, mora da mu se kaže šta je to. Dečija krv i krv odraslih ljudi danas nije više onako kako je bilo. Krvna zrnca nisu imuna, nisu zdrava, ona su smežurana, bolesna, nedelotvorna. Ona proizvode odbranu, shvati, na nivou beba ćelija iz obdaništa. Razumete u čemu je? Mesto specijalce da proizvodi, ako od polja dolazi ambrozija, specijalac, onda ili dolazi neki drugi, onda mora da pošalje antitela da bi to savladalo. Međutim, ona samo se troši i ne može ništa da uradi, ta antitela su nedelotvorna. Znači, o tome treba voditi računa. Masovne ove kampanjske, razumete, ove vakcinacije istroše najkvalitetnije belančevine, istroši organizam i nema više tih belančevina, on oslabi, oni samo kažu, pa dete je imunokompromitovano. Pa to je najlakše reći, imunokompromitovano dete. Dete je istrošeno zato što ste davali antibiotike, previše antibiotika, davali ste hranu životinskog porekla u kojoj ste dali antibiotike, stoka je dobila antibiotike i tako dalje, kojima je prošao rok, davali ste hormone i koncentrate i sad se to unosilo, to jedi, jedi, jedi stalno, jedi što više mesa i tako dalje, a meso zaraženo, meso opasno, naravno crveno, i nitrati, i nitriti, svega ima unutra. I sad ta deca, kažem, nemaju, iako imaju, recimo, krvne ćelije ili zrnca, kako god hoćete da je kažete, i oni kažu, lekar kaže, o, da sam ja, da ja imam, moje dete da ima ovakva krvna zrnca, i ja bi bio srećan. Ma ne vrijedi, to je prošlo vreme kad se govore, to ništa ne znači. Todoksinovi preparati su osvojili svet, zato što pišu u mojim knjigama. Ne samo da proizvodi jaka i zdrava krvna zrnca, nego i ona koja su smežurana, nedelotvorna i koja ne proizvode vojsku, veliku odbranu tog imunobiološkog sistema, ne bi ja ni smeo da ga patentiram tu u ovim knjigama, da nije tako ovde i u ovim svim. Znači, moraju da proizvode, znači, jaka je ta antitela koja će da savladaju i viruse, i bakterije, i gljivice, i sve živo. Prema tome, mora da se i hrana dozira, mora da se pravi tačno ishrana, kako da se dete spasi od ovoga svega i od te polio vakcine ili druge vakcine, da recimo MMR vakcine, znači morbili i rubeola. Kad bi znali rubeola je i sve mnoge bolesti dečije su potpuno bezazlene. Samo što danas nema vremena majka, ali mora da uzme bolovanje, da sedi detetu pored glave da čita nedelju dana da ga zabavlja. Pa ne ozbiljno ili neko drugi. Ako to tako prođe, nema problema sa bolestima. Bez obzira oni što kažu to su smrtonosne. Ma nije ni rubeola kako je smrtonosna bolest. To je lagana jedna bolest. Treba odležati samo. I treba, znači, čajeve i ovo. Ako hoće neko još da reši taj problem, neka daje velike količine vitamina C. Evo to. A da ne govorimo o todoksinovim preparatima i finalizatorima i stabilizatorima i sve, kako mogu da savladaju virus, ne taj virus, nego to što izaziva sidu, ta komade, te proteine koji se jednostavno dekomponuju u organizmu, on ne samo da dekomponuje te veštačke, laboratorijske, nego juri svaki komad lizira i lizira, kažem, i te ćelije koje su slabe. Mnogi ljudi u svetu, ja odem i kažem, vaš imunitet je loš.
vama može da se dogodi sledeće. Vi sad vidim da imate 8500 belih krvnih zrnaca, dakle. To je, kaže, odlično. To uopšte nije odlično. Vi ne bi imali slab imunitet da imate zdrave te ćelije, nego su bolesne. I sad ćete vidjeti kad dobijete to toksin, ostaće vam 3500. Znači da 5000 je samo zagušivalo krv, upropastilo vas i vodilo ste vi sve slabiji i sve više ste kronično umorni, kao što su glumci u Hollywoodu i stanovnici u Santa Monike, Beverly Hills, gde sam lečio Reaganove komšije i tako dalje, i ove vlasnike kazina u ovome, u Las Vegasu, pet porodica, svi su prepuni para. Vi ne možete da shvatite što znači kad on napravi promet dnevno $1.000.000, koliko tu ima para. Sve je to bilo bolesno, ali ovakva ishrana, ovo treba uzeti, ovako treba regulisati, ovo pomoći. Prema tome, ovde, 30 godina je besplatno ovde. 30 godina, 25 godina lečim od ljudi od side besplatno. Dajem stalno upustva, vi uzmite naše opšte upustvo i ponesite i dajte ljudima lepo, isfotokopirajte. Vidjet ćete da možete da sprečite svaku bolest ako se koristi tačno ono što piše na onih 14 strana za sad. Tačno vi možete, ako ujutru se stavi normalno, znači ili naš eliksir ili sveden biter u nos, ove gazice, ako se promučkaju usta, ako se nekoliko puta stave gazice, ne može čovjek da dobije ni grip, ni meksički grip. Ako ga već dobije, tu postoji normalno tetodoksin, postoji tu i tako dalje, tvoja firma, naravno, to je tako. I ali tu ne može da dobije nekoliko puta, treba samo da stavi. Jer izgubi sluz okoža, nosna i ždrela i grla i grpljana i krajnika izgubi afinitet prema virusima. Izgubi afinitet. I to je, znači, jednostavno više ne mogu virusi tu da opstanu, ona ih ne prima ako to radite. A onda sve ono ostalo, ako neko je gurman, ima konfliktna ishrana, jedi sve na ovaj način, a izgubit ćeš kilograme i bit će sve u redu, ali moraš da zadovoljiš ono što ti duša traži, telo što ti traži, treba da pojedeš, ali u tom i tom obliku je tako i tako. Sve to može da se reguliše, znači, na jedan takav način, sa ovim pomoćnim opštim upustvima i ovim drugim upustvima ovde za te razne bolesti druge. Znači, postoje načini, a ovo drugo dosta ima, normalno dosta ima prevara, kako kažu da ima šarlatana u herbalnoj medicini i u herbalnoj medicini, tako ima u opštoj medicini. Evo, navešću vam primjer. Otišao sam u London, pozvao me je Gazar da mi da dve bolnice pacijenata od side obolelih. I ja sam otišao tamo i mi se dogovaramo, to je sad posebno priča, što ja nikad ne kasnim na sastanke, onda sam 2 sata zakasnio. Poludio kao posle, kaže, ma ne, šalio sam se, nisam uopšte ljut, nego daj da se dogovorimo. Čovjek kaže, u redu je, ja znam da deluje i radi to, toksinovi preparati rade, znam da lečite, da imate uspeha, čuo sam iz Karolinskog instituta od direktora Sven Britona, čuo sam iz rimske bolnice Kozoričija i tako dalje. Sve sam to čuo i mislim, kaže, da to radi. Ali samo jedan mali uslov, kaže, ima. Rekao, koji je taj mali uslov? Da dam ja, kaže, uz todoksin i talidomid. A talidomid je bio onaj preparat koji su trudnice pile da ne bi imale povraćanje, pa su onda se deca bez ruku nogu rađala. Mislim, katastrofa jedna. Pa rekao, kako možete tako da kažete? A znate šta, on kaže, ne, da kad vam kažem, to kad je on kasapio ljude i decu, kaže, što ne bi, kaže, i virus. Mislim, čovjek profesor, zamislite u ovome, ne, on danas caruje i kod vas i gore potajno, ali domi se pod drugim imenom prodaje da se ne baci i u Vojvodini Hrvatskoj, jedno ime, stalno to raje. Samo hoću da vam kažem, znači, i lekara ima koji su nesavjesni, oni stalno govore alternativna medicina, nesavjesna, šarlatani,
šarlatana ima mnogo gluposti i među lekarima. I to je i to i dokazano da i ovde i svuda. Onog momenta kad se pojavi epidemija, znači jedno dete ide u jedno obdanište, jaslice kako se zove, i ono dođe Kijevićevo ovo, ono, te jaslice zatvoriš obdanište, vakcinišeš decu, raspustiš ih lepo i gotovo da idu kućama i da ne izlaze iz kuće, da to budu praktično tamo da se leče. A ne da se leči odmah čitav grad i čitava država i čitava ovo. Znači, samo kad je epidemija i to lokalno, ili jedna fabrika, ili jedna banka, ili to, atvori se i nema nikakvih problema. Zašto bi to trebalo da se prave vakcinacije? Znači, samo kad su epidemije, jer danas ljudi nisu, danas ljudski imunobiološki sistem nije spreman da da odgovor od onoga što traži vakcina. Hajde da zapostavimo kontaminirane vakcine, zaražene, nego jednostavno ne može da stvori odbranu koja je na nivou tih specijalaca koji spolja napadaju. U tome je tajna. A drugo, ne možete vi da terate decu da praktično se iscrpljuju njihov mali, mladi organizam danas, kad deca sede pored kompjutera, sede u fotelje, gledaju televiziju, ne trče mnogo, ne pešače mnogo, a njihov sam tim je, ozračeni su mnogo, u prostoriji ima 100 utikača tamo, za sve život utikači, to sve curi taj deo tih elektromagnetnih talasa i drugih talasa koji nisu u redu za tako jedan mladi organizam, i onda mi mu dajete prisilnu vakcinu. Šta tu treba uraditi? Treba jednostavno da se samo nešto promeni u zakonu, da se stavi da roditelji odlučuju da li će dete biti vakcinisalo ili ne. A ne, mislim, i mnoge države su to prihvatile, vidjet ćete vi kako posle ovoga, ako ovo bude prikazano, ovaj snimak, vidjet ćete vi kakav će otpor da bude kod lekara. Zato što oni od tih vakcina dobijaju procente. Oni su fantastično stimulisani, jer treba neko da truje narod. Roditelji odlučuju da li će decu vakcinisati ili ne. Ništa više. I to imate pravo i to treba da se sprovede, jer niko nema pravo kad se zna kako deca reaguju. Znaju kako je uništila polio vakcina protiv dečije paralize, je napravila pomor od kancera. Čisto to, ono ljudi što od sada u Makedoniji oboljevaju od ovoga, nije to toliko od zračenja. Zračenje samo pomaže da se taj inkubacioni period pomeri prema dole, znači bliže. Kad je pronađen inkubacioni period da se produži, vi sad imate, ne sad, već duže vremena imate, o tome nikada niko niste čuli da je rekao. Vi imate grip koji za 3 do 7 dana treba da bukne. Ali je pronađeno kako taj isti grip da bukne za 3 meseca, 3 godine, 30 godina. Možete da zamislite. I sad ti planiraš epidemiju gripa kod nekog, kako oni zovu, bezazleni, nema bezazleni, kad se stalno interveniše sa konjskom anemijom, sa virusom i tako dalje. I on odjedan put planira, kaže, jao, bit će opasna epidemija. I sad stalno govore, to bit će sad jesen, zima, proleće, bit će, zato što je taj inkubacioni period, šapno im neko, sad ovo, jeste to je da je kriza u stvari to donela, pored ostalog, da se zaboravi na krizu i to što je Bush utrošio tolike pare i tako dalje, i drugo što treba tamo, zašto bi to prvo Meksikanci bili napadnuti, znači obojeni i oni nepodobne ove populacije. Samo da vam kažem, nisu samo Srbi nepodobne, i Makedonci su planirani. Ja vam ne pravim nikakvu obmanu, nego su Makedonci i čak Šiptari, svi iz Albanije i sa Kosova. I tamo pakao je prilično mnogo, ima više obolenja nego što se zna, ali još uvek malo taj južniji deo krije koliko ima oboleli, pa neće da krije, pa ne daj Bože ženskog. To neće da kaže, ne znam šta, jedino sačuva i Bože do smrti, ima da je čuva, da ne govori nikome da je ona bolesna od nečega. Jer tu onda ne može da se uda, ne može ovo, razumeš i to. A već kažem, na Kosovu je crnjak. Pa u Bosni, evo kako, ja sam urlao za Bosnu isto, humanitarna pomoć, jer je to isto, humanitarna. Čim negde nešto se
napravi, dođe humanitarna pomoć, oni prvo vakcine. Zašto prvo vakcine? Hazi Boga ti sad, oni vakcine, nešto im jeftinije, bolje donesu hranu nego vakcine. Dobra hrana može da izvuče čoveka, može prirodna hrana, može svašta, ali Bosnu su potpuno zalili, a su isto tako nesmotreno, da kažem, pod znacima navoda, bacali letke svojim vojnicima, nemoj slučajno da probaš ovu humanitarnu hranu, jer je kontaminirana. Da ne veruje čovek koliko je to drsko, dokle to ide sve, to je nešto neviđeno. Epidemije se planiraju sve, od uvek. Vi imate, ne moramo da idemo dalje, evo kako su recimo osvajali Španci Ameriku. Oni su se borili, samo bilo je moćnih plemena, nije baš tako lako bilo to savladati, nego prevarama i velikim boginjama, eto baš velike boginje. Oni su uzimali i stavljali tamo razne ove nakite i ovo i utapali u gnoj veliki boginje. Ovaj kako uzme, on dobije velike boginje i tako strada. Stradali su svi, daj meni da probam, daj meni da nosim i ono samo se virusi širili s jednog na drugog. Tamo i čitava plemena stradala zato što su na drveću ukačinjali to. Sve dobro, Indijanci nisu ostali dužni pa su im dali sifilis, mislim čisto. Varičela je fantastična jedna, ja kad sam napisao da je virus kuge, klasične kuge, plus varičela jednako sida u jednom časopisu, oni su poludeli normalno, niko nije mogao da veruje da takva glupost može da postoji. Ja sam se smejao sve vreme, on kaže ova je lud, pa zašto ga ne oterate u ludnicu i tako dalje. Međutim, posle dve godine se pojavi Galo koji treba da dobije ove godine Nobelovu nagradu za medicinu i to sam rušio, tu Nobelovu nagradu, četiri sam rušio do sad. To možda bude jedno pitanje lepo. A ovde i onda sam, Galo je napisao virus varičele umešan u smrtonosnu igru side. Ma nije moguće, kako sad, ja pre dve godine sam bio onako nenormalan što sam to napisao u jeste Duga ili koji časopis, ne znam, a ovaj Galo koji je direktor Nacionalnom institutu napisao, genijalno napisao, svi mu se dive, imam te sve novine normalno, a ima i ovde, ima i tu ima, da, ima u ovoj ljubičastoj knjizi. A zašto je taj, pazite, svi infekcije ulaze na nos i na usta. Glavni krivci, to je trojanski konj, razumeš, su rinovirusi, nosni virusi. Zato ja stalno tražim da rinoviruse oslobodimo iz kože, uopšte i nosa i usne duplje i uopšte, i estahive tube i srednji guha, da ih nigde nema, i sinuse da oslobodimo. Stalno stavite, ako malo dete vam procuri mu nos, odmah mu stavite gazicu i ovo tu, da se samo drži unutra, ne da gurnete, da duboko da ga peče, a ako baš vrišti, peče ga normalno, može ima tamo kako se sa koncentrovanom kamilicom pomeša i stavi. I virusi više ne mogu ništa da urade. Niti on to dete može da dobije i grip, niti to dete možda dobije upalu pluća. Date mu još nekoliko kapi, zavisi od starosti, date mu kockicu šećera i propolis kapi da obloži sluzokožu.